Програмата за 26 јули. Започуваме во 5 часот со музика од плочи. Ќе слушате мелодијата на Шарл Азнавур, Вивр авек туа. Прогноза за утрешното време. Сончево и топло. Драги слушатели, ви пожелуваме добра ноќ. Ништо од предвиѓеног у овој прогнози није се остварило. У зору 26. српња 1963. Скопље је заљуљао разорни потрес од 6,9 по Рихтеру у трајању од 20 секунди. У следећих пола сата уследило је још неколико подрхтавања, што је срушило готово 80% главног града Македоније. Погинуло је 1000 људи, а без крова над главом остало готово 200 тисуча. Железничка станица, мртви извадени 13, хотел Македонија. Мртви 70, Карпуш 2, зграда 13, 195. Помоќ је одмах почела пристизати из свих крајева Југославије, а и меđународна заједница препознала је размере трагедије. Многа дјеца тога љета сигурно су пронашла у далматинским љетовалиштима. Међу порушеним символима града били су хотел Македонија, казалиште, катедрала Свете Богородице, те железнички колодвор, који је послије, као посјетник на страшну трагедију, пренамјењен у музеј града Скопја. Иако су обновљени и подигнути бројни, јавни и стамбени објекти, многи градски символи нису никада поновно изграђени, па је Скопје тако изгубило значајни дио своје препознатљивости. Непосредно након трагедије, хрватски редатељ Вељко Булајић снимио је цјеловечерњи документарац «Скопље 63», импресиван документ једне трагедије, pjesma o teškoj nesreći i stradanju, ali i izdržljivosti čovjeka u sukobu s nepredvidivom okrutnom prirodom. Thank you.